koji puše, ali stvarno je užasno zagušljivo unutra, smrdi, bacaju se pikavci, sve što se stavili se suše, smrdi na cigare. Ja kako uđem na sekundu da idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Znači, ljudi, ja vas molim... Da, rozlo, znači, ljudi... Stvarno, stvarno je tako. Ali se upatilo, miriše jako. Ne, ali... Ti za sve imaš argument. Da. Što znači, ti pušiš... Kako ti argument što pušiš u WC? Da. Znači, kamere su postavljene da bi se videlo šta se radi. Ajmo prvo, stiglo pismo. Pa stiglo je pismo, pa stiglo je pismo. Ovo će biti hit na netu, znaš što? Pa ne bude, ja sam ja rekla. Ti bacaju se pikavci. Uđem na sekundu da idem u WC, ja izđem, meni kosa smrdi, iz usta mi smrdi na, kao da sam pušila. Znači, ljudi, ja vas molim. Da, rozbo, znači, ljudi. Pa stiglo je pismo. Ovo će biti hit na netu, znaš što?